Da, izgleda da je moja najveća ljubav zapravo kuhinja. Mnogo volim kuhinju. Ne samo da volim onu kuhinju koja je prostor u stanu. Ona što kaže pesma, uvijek ću da me nađeš u kuhinji kad je neka žurka. Doista, nekada su se u Srbiji na žurkama ljudi vrlo često skupljali u kuhinjama, dok ostali sede, ovi nevažni, po sobama i rade nešto, ona prava ekipa se obično skupi u kuhinji. Izgleda se u kuhinjama uvek skupljaju prave ekipe. Da nema, da kuhinja nije neko mesto tek tako, je kao druga prostorija. Doista. Kao što je reč, kaže kuhinja. Pravi, u njoj se nešto pravi hrana. Kako se hrana pravi, najlepše na svetu, sigurno. Imam jednog druga, Nenada Čkonjevića, koji tako ume da kuva, da bih ja provodio mesece i godine u njegovoj kuhinji. Ako ne, neprestano, ono, barem u trenutku kad mi se požele nešto pojesti lepo. E da su svi kuvari kao moj drug Nenad. Nažalost nisu, Ja sam recimo lošiji kuvar. Ali ponekad mi nešto uspe i volim da potražim savet od boljega od sebe, da mi kaže, valja li uopšte to što ja radim i kakav je zapravo taj ukus, koji ovde u ovom slučaju ja proizvodim. Kad dobijem ocenu, onda sam naravno više ili manje zadovoljan, naučim da ću da sam pogrešio i tako dalje. Neko bi mogo da nazove kuhinjom i ono da se proizvodi neka simbolička hrana koja ne mora da bude doslovno hrana ovu koju jedemo, jel? Svima je jasno na što mislim, ali pre tih kuhinja imamo još ove lične kuhinje kojima mi nešto zakuvavamo nekome ili sami sebi, bivajući besvesni o sobstvenom ponašanju najčešće. Dakle, kuhinja je stvarno mesto koje posebno ove lične kuhinje kojima čovjek pravi svoje planove, one su jednako tako zanimljive jer odaju proizvod oko toga koliko poštujemo to sebe. Prvo, prilikom izbora sastojaka ili u ovom slučaju, na primer, ciljeva i sredstava, bilo po ovom samom ukusu, to jest po proizvodu i po estetskom dejstvu samog proizvoda, jel to obično vidimo kada dođu neki planovi do svog kraja ili kada nam se nagomila nekakvih, barem nekoliko ili mnogo planova koje smo sebi zacrtali, a nismo ih ispunili. Ispuniti planove koje si zacrtao, ako nisi neki zločinac i tako dalje, je mera samopoštovanja sebe, jel? Taman toliko koliko dobro promislimo o tome šta želimo da uradimo i kako ćemo to da uradimo, vidimo u oba dva slučaja tu meru poštovanja. Prvo je izbor ciljeva, jel? Jer ciljevi mogu biti raznorazni, jel da, od najboljih želja prema nekome, učinite nekome nešto dobro, do onih najgorih, jel, koji su da mu nešto pokvarimo ako možemo, ili da mu nešto polomimo ako možemo, U svakom slučaju, taj dijapazon je mogućih kuvanja u sobstvenoj psihiji gotovo neiscrpan. U ostalom, nema mnogo onih koji imaju dosadno sa sobom samima. U stvari ima, ali neće da kažu. Više vole da jedu svoje kuhinske splačine, nego eventualno pogledaju kako kuvaju oni drugi, možda nešto nauče, možda nešto sebi prilagode i tako dalje i učine sebi zadovoljstvo ili već šta. I onda, od toga kako smo izveli svoje planove u sobstvenoj kuhinji, onda nastavljamo da kuvamo u toj istoj kuhinji, zašto ne možemo drugačije, nego da kuvamo tu gde kuvamo. Neko kuva, neki ne kuvaju čak ni hranu, čak ni planove, neki kuvaju otrove. Evo vidimo ovih danas ova nemačka otrovnica, Scholz, dođe u Srbiju, mrtav vlada, nešto potpisa s našom vlašću i ode.
još kaže, kažu, bit će nam dobro, ne znamo tačno sve što se tu dogodilo. Ali recimo ta nemačka kuhinja mi nekako ne odgovara, mislim, od nemačke kuhinje možda bi smo mogli da uzmemo gransle. Šnaps svakako ne bismo pili, pošto se ovde u najgorem slučaju pije mnogo bolje nešto nego što je šnaps. Ali dođe drugi okupator i, i pogodi se sa lokalnim vlastima o tome da kuvamo sastojke, da proizvodimo sastojke. I onda mi gledamo da li će nama ti sastojci ovo ili će ono... Ovi koji su protiv vlasti će kazati, ma ne, to je za ličnu krađu, jel, to će biti trovanje naroda i tako dalje. Ovi koji pak nisu, jedan put vidimo, svi su na lagane noge poskočiše i počeše da brane litijum. I reklo bi se ovako da ih ima više, ja mislim. Iskreno, osim ovih političkih, da kažemo, karijerista koji sada odjedan put brane litijum, iako i sami ne znaju, bar toliko koliko ne znaju oni koji ga opovrgavaju, te odjedan put postaju ljubitelji tehnološke budućnosti koju niti pojmaju, niti razumeju. Naravno, ovi drugi pripadaju vjerojatno onima koji su branili još u 19. veku da uvodimo pruge i da nam te pruge odvratno ne kvare naš pastoralni život po Srbiji, jel, to su s tome vojvođanski Srbi istakli, jel. Ali, Bože moj, to je odnos prema takozvanim novotarijama. Mi u stvari ne bismo da budemo taj zapad, iako nekako većina nas nekako taj zapad vidi kao mesto dobrog života, Ali mislim, svi ti koji tako to vide su u zabludi, jer tamo je osnovni deo kuhinje, u stvari oni mrtvi koji su istrebljeni po istočnoj Evropi, po Severnoj Americi, po Južnoj Americi, po Srednjoj Americi, po Australiji, po Africi, po svim kontinentima, i ta zajednički, taj loj nekako smrdi iz te kuhinje. Zato ta jela ne volim. Čak i ona fenomenalna, perverzna jela koja su kuvana u filmu Marka Ferrerija, Veliko ždranje, ne čine mi se kao nešto što je se oslobodilo tog dugogodišnjeg smrada leševa iz istorije kuhinja koja se probije u svakom trenutku na tom mestu. Ali to ne mora da bude naravno samo u državama, to može da bude i kod naroda, jel? Hoću da kažem svako pojedinačno čoveka. Tako da neki ljudi šta god da rade nekom drugom, pa čak i želeći dobro, ukoliko su radili lošo, uvek pomalo podnose taj svoj smrad grehova koji se oličava uglavnom u lošim željama. Da ne uspe, da Jana Mufta nešto profitira i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. To su ti karakterni gresi kod kojih pojedinac obično ne osjeća koliko smrdi ta podloga, to neko ulje, tako da kažemo, koje se stavlja na tu sobstvenu prošlost. Stvari se menjaju kada dođemo na širi plan, to jest na plan kolektiviteta, grupe ili šta već čega, zato što grupa nema nikakvu svest. U ime svesti grupe uglavnom govori jedan ili drugi, ali oni ne govore zajedno, ne ponašaju se kao jedan organizam i mogu se posmatrati samo grupa. A grupu posmatramo prema dejstvima i prema osjećanjima koje bi mogla da povode svako. Tako zanimljivo je kako u toj kuvanoj grupi se zapravo iskuvavaju i naše ličnosti, ljudi koji su kako do pre neki dan bili staloženi ili da kažemo umereni u svojim reakcijama, jedan put postaju zveri koje hoće da grizu, ritaju, bodu, jedaju ili ne znam šta. I onda se to lako prenese na, to jest lako postane osjećanje kompletne grupe. Rulje, kako bi rekao Gustav Le Bon. I onda on govori umjesto njih, on kao dođe svest, ali samu grupu kad posmatramo bez njenog vođe,
Ona ne govori ništa. Ona samo izbacuje iz sebe ono što je, ono što u sebi ima. I to ne zna da izbacuje, nego izbacuje. Ona, recimo, u tom trenutku stiče besramni status nesvesnog, recimo, da bude ubilačka rulja ili grupa. Te dođe i negde nešto pohara, jel? I napokon imamo ove šire kolektivitete koje neko zove silama, državama i ne znam šta, ovaj, koje, evo, kad ih uzemo sve zajedno, kaže da hoće da kuvaju litijum, pa će od litijuma da nam prave one prekrasne baterije koje imaju 5000 stepeni na procepu koliko puknu. Moram da priznam da se toga bojim, jer to nije transparentno, ovaj. Naime, reakcije same baterije prilikom lomljenja, iste. A nije moguće napraviti apsolutnu zaštitu. Da li ćete u automobilu izgoreti od vatre benzina do 1000 stepeni ili nešto više, ovaj, ili ćete i imati možda jednu sekundu da pobegnete, ili ćete imati ovaj, 5000 stepeni litijumskog plamena, ko de, boga mi, teško možemo da pobegnemo na bilo kakav način. Tako ta litijumska kuhinja nam se pravi i vidimo da je ovaj, ona već uveliko pripremljena, samo što to nije bilo tako ovaj, važno. Do sad im je bio dovoljan siroti Kongo, sad se krenulo s ovim litijumom svuda po svetu. Divni konkvistadori i svi ostali imperialisti su krenuli da traže i da otimaju litijum po svetu ljudima. Ovaj. Sve ih prethodno ubeđujući, to je ono što je zanimljivo, da u onoj vrsti propagande koja govori protiv iskorišćavanja litijuma, vi zapravo slušate stalno neke argumente Sjedinjenih Američkih Država i njihovih satelita. Jel? Kad god čujete zašto sve to ne velja, to ste već sve čuli od nekog drugog. Ali to niste čuli onda kada je to počelo, jer je to izlazilo u nekim tamo šestim naučnim časopisima gde je neko upozoravao na nešto, s pravom ili bez prava, to uopšte nije bitno za nas. Ovaj, te svakom slučaju stvari ne postoji transparentno, kao što i stvari celokupne nauke zapravo nisu transparentne i nisu dugo, čak odavno transparentne. Ona istorija topova od Isaka Njutna na ovamo, ovaj, kao što vidimo, i dalje se razvija, ovaj, ona je danas postala profana, ali svo glavno, svo bitno, svo novo oružje i dalje pod vidom tajne i onda se isporučuje tako kako se isporučuje, jel, na način koji možda nije sasvim ovaj, ispravan. Ali, kuvanje litijuma u ime svega toga i pitanja zaštite životne sredine, pa ja o tome ne bih mogao mnogo da kažem, osim da su Srbi vazda volili rudarstvo, vazda su kopali. Ima čuvena bajka o rudniku kod Obrenovca gde su se ovaj, gde se rudarima jednog dana pojavio ovaj, Trojanov idol srebrni i rekao im da ne kopaju više. Može to zanimljivo i ovima koji politički govore o litijuma, jel? E, oni su mu kazali, pošto su u to vreme već menjali veru od stare vere na novu veru. I možda zato nisu poverovali starom Trojanu, nego su ga srušili. A žene su im rekle ovaj, da to nikako ne smiju da rade, jer je taj Trojan ovaj, vrlo opasan lik koji ovaj, nakon rušenja idola krenu po kućama da im jebe žene sve u 16. Ovaj, te su se tako ovaj, časne obrenočanke još od 9. veka žalile kako im je Trojan dolazio i napastovao ih. Ne znam samo zašto ih niko nije čuo. Ovaj, ali biće da su oni na kraju negde Trojana ipak sakrile, ovaj, gledajući danas. Dakle, rudarstvo mora biti neko kuvanje, ono se prerađuje, niko ne koristi čistu rudu. Sve to je vrlo otrovno prerađivati, tipa zlato, treba znati sve te hemijske reakcije kojima se elementi odvajaju jedni od drugih, da bismo dobili ono što smo navodno želeli. Ovaj.
Jedni smatraju da je stvar završena sa tim, da to naprosto ne treba raditi. Drugi smatraju da je to nešto što je potpuno normalno, što je za progres i tako dalje. Problem je u čitavom tome što se ni u kapitalizmu ni u prethodnim društvenim sistemima ne susreću kolektiviteti i njihovi istaknuti predstavnici koji bi otvoreno argumentovali, jer se u takvim stvarima vodi politika, ne vodi se nauka. Čitava priča se sastoji u tome da se navodno radi o nauci, u tome svemu, pa će nam nauka reći da li je to dobro za životnu sredinu ili nije. Sve u svemu, gledajući ove koji su protiv ove antivaksere, ne antivaksere, nego ove antilitimaše, čovjek vidi da je to nekakav sujeveran stav, bolje ne dire nego da se nešto desi, ojača, navodno, ovde se desila katastrofa, onda se desila katastrofa, ovde se desila katastrofa i tako dalje, ali doista katastrofa su se dešavale u zemljima koje su bile pod kolonijalnom vlašću i ne možemo da ne budemo pod sumnjom o tome da će nam i ove, da će i ovi prijatelji, divni prijatelji sa zapada, Nemci i Evropi, doneti nešto čisto i puni dobre volje. Da bi se uopšte o tome govorilo, a ja zaista ne želim da se svrstavam ni na jednu ni na drugu stranu, trebalo bi zaista poslušati tu nauku, zato što i ne uzimati olako, jer nauka već sama po sebi hoće da radi to što se radi. To jest, već nauka sama po sebi hoće to da... Dakle, moralo bi specijalno znanje da se posluje, koje bi bilo prilično neoborivo i transparentno, pre svega u vidu rezultata, da bi se o tome moglo na neki način govoriti sa nekom vrstom argumentacije. Nažalost, ova kuhinja u kojoj smo mi, je kuhinja u kojoj se trpaju sastojci svakih vrsta. Od otrovno je do nije otrovno, od padaće sumporne kiše, neće padati sumporne kiše, od uništit ćemo Jadar do bit će podzemni ugalj, nećete da vidite ugalj spolja, odnosno rudnik spolja i tako dalje. Dakle, jedni drugima daju navodno neke kontraargumente koji su, međutim, sastavljeni od izjava. Možda bi najbolje bilo da postoje i naučne javne rasprave o tome što jeste. Pun profesora, onaj Rudarsko-geološki fakultet, pa i druga mesta, kako se zove, na kojima se izučava pomalo ekologija, pomalo filteri, jel, to se na Elektrotehničkom fakultetu nekada izučavalo, i sve ostalo što bi moglo da bude relevantno za jednu takvu akciju. Ima, na kraju da kažem, ima jedna druga stvar, imali smo istoriju tešku i mučnu, makar slavnu. I malo smo se kao umorili, pa bismo umjesto slavne istorije malo udobnije buduće istorije koja bi se vodila valjda iz fotelja. Da. I sada je logično da poželimo sebi jednu istoriju koja nije takva, da ne bude baš toliko. Ovih dana slušamo svim ti ovim zločinima koji takođe ulaze u kuhinju, počinjem nad nama, i gledam kako se Srbi uglavnom samo okrivljuju, kao da su oni krivi što su ih klali. E, ta kuhinja te pokušava da nađe te iste Srbe koji će da poveruju i da krenu peške na sobstveno stratište i lovi ih među njime. Osim toga, imamo divne ljude koji kažu, ma šta me briga, ja ću da uradim to kako ću da uradim, zaradit ću velike pare, otići ću na Jeffreyjevo ostrvo da se malo odmorim i da se odmaram, ako treba kupit ću neko drugo, idem u Pataju, jel? U Pataju valjda nema ovih, kako se zove, litijama, pa niko tamo ne kopaju. Ima dovoljno pouperizovanog stanovništva koje se u 70% slučajeva bavi prostitucijom i gubi kulturu velikog Sijama koji je zaista bio zanimljiva, lepa kultura, najlepše pagode na svetu se tamo nalaze i ljudi su lepi zaista. Da bi neko 68. godine rešio da se tu odmaraju američki vojnici koji idu u rat u Vijetnamu, te
kao i u Japanu, kao i na drugim mestima od lokalnog stanovništva, a ovde po najviše naprave nešto za seksualno iskorišćavanje i za služinstvo, jer to ih jedino zanima. Da li u svemu tome isto prepoznajemo našu situaciju? Pa, ne treba učitavati svakako Nemcima dobre namere, kao ni drugima. Svaku stvar treba proveriti svojim sopstvenim umom, ili barem umom prijatelja, tamo gde se još neko znanje može doseći normalnim putem, tako što se stvari razbiraju, shvataju i onda povezuju. Pa malo otkuda to znanje stiglo, ako je ono klara i distinkta, ono će biti od koristi. To znači mora se razgovarati sa ljudima koji imaju direktni odnos prema istraživanjima, i to tako neposredni da mogu da budu, kako bi to iz likovci iz nevladinih organizacija rekli, da budu nezavisni. Sad ovi nezavisni bi morali da budu stvarno nezavisni, a ne da ih plaća Amerika. Mi imamo dobre profesore geologije, vidimo da je čak i jedan član Proglasa došao, profesor geologije, došao do nešto hrabrosti da javno kaže o tome, dakle, suprotno od strane koju zastupa. Možemo da vidimo da zapravo i mnogi oni koji bi pripadali vladajućoj klasi vrlo lako su spremni da prođu na onu drugu stranu, ne zato što bi shvatili da je litijum ili kopanje litijuma loše, nego zato što bi oni imali svoje lukrativne poslove ukoliko bi se za to zauzeli. To je, nažalost, ono što svaku od ovih rasprava koje su nam ponuđene čine netransparentnim, nejasnim, niko ne vidi s kim se razgovara, a ipak se radi nešto tu i o narodu. Znači, najmanju ruku ono što bi moralo da bude, to je da naučite sa prezentnim, sa jasnim rezultatima napave prezentaciju u kojoj bismo mogli da sagledamo što veći broj svih mogućih efekata koje bi se postizali pod određenim načinom iskorišćavanja ili pak neiskorišćavanja. Vidimo da su, ako gledamo to, ovi nesrećni Kongoanci, pa izvezli su sve svoje zemlje. Ta zemlja, možda najbogatija rudom po površini, je zaista iskorišćena na svaki mogući način i niko nam ništa ne govori kako se oni provode po pitanju ne zverstava lokalnih imperialnih vlasnika, nego nekih samih istraživanja. Verovatno da to negde i postoji, ali je to sakriveno dovoljno dobro da ne dođe do ušiju mnogih. A mnogi nam trebaju da bismo zapravo doneli odluku. Trebaju nam oni koji će se gledavati. I onda bi istoričari kazali, pa ne, nije važno. Važno je, nikada u istoriji mase nisu odlučivali i ništa ne garantuje su mase u pravu. To je naravno tačno i činjenica da je u istoriji manjina vazda bila u pravu. Ali je činjenica i da ta manjina koja je vazda bila navodno u pravu, zapravo i sama često nije nešto sagledala kako valjate, su joj se javile kasnije posledice na koje, eto, u tom trenutku nisu računali. Prema tome, onima koji su protiv litijuma bi mogli kažu, pre ili kasnije će se pojaviti neki problem koji će nas skupo koštati i zato je bolje da to i ne diramo. Čovjek bi mogao da kaže da je to normalan stav ljudske ličnosti, strah od novoga i od eventualnih posledica, ali on je, nažalost, zasnovan na prostoj logici da se jedan put na nepoznatom terenu jedan put mogu pojaviti prepreke ili teškoće ili opasnosti koje zapravo nismo mogli da uračunamo na početku ili za ovog ili onog razloga, nismo znali, dakle ne prikrili, ne zaverili što se dešava, naravno, nego prosto nismo znali. Recimo, šta ako se savremeni modularni reaktori pokažu kao nešto što sa posledicama ima posledica koja nije računao. To je to. Ali je mnogo gore da o svemu volimo da pričamo, a da pritom o tome ama baš ništa ne znamo.
Thank you.